Scenarij je bio fantastičan, lako se čitao, što je negde glavna stvar za ovu vrstu žanra i svidio mi se prvenstveno lik koga treba da igram. Pa ja Glogija sam znao dosta dugo i ceo život se negde smo se sretali i tako, ali prosto nismo znali, nismo očekivali da će to biti njegova posljednja uloga, ali uvek je bilo fantastično sarađivati s njim jer je bio jedan fantastičan kolega koji je prosto davao vam i više nego što očekujete uvek. Jasno je žanrovsko određenje, da je to akcioni kriminalistički film. To kod nas u poslednje vreme zaživa taj žanr, ali više kroz televizijske neke forme, kroz serije, a ovo je prvi pravi akcioni kriminalistički film. Posle 100 godina, mislim, tako da baš se radujem. Treba da očekuje jedan dinamičan, pitak film koji je prepun fantastičnih glumaca koji su napravili neke ozbiljne uloge i da se zabave. Jer ovo će stvarno biti, po meni, film za kokice i za bioskop. Posle 100 godina pravi film. Ovo je moj grad. Malo je moj.